Mama, evo sad stavila sam disat, nema, spremi se kako da ovo su njene curke tu. O, slatko. Jel tebe iko počastija kolačima ovako? Da vas ja Ja počastim? vam sad izlažem vladu. A da vas počastim? A ne hvala. Nešta. Imam da ovo znaš odrti. Upravo sam jela u školu. Hvala vam, sad izlažem. Ja sam 7 godina čekam da budem dida. Jako se držimo jako. Baš vam je drago. Sin se oženio sad ravno, sin je puno stariji. Oženio se, ali ne uzde mlađi. On je već godina. Nije pa 10 godina. Kad je on stao na Kanadi, da je magistar. Firmu svoju. Mama zna reći, Marine, zašto sam vješenica? Kaže, nema vremena. A jel sad imaš vremena, pa imaju Kanadci,